srećan što sam ponovno u Pirotu i mislim da je činjenica da je prva domaćna sastanka MED državne delegacije, da mi dokaz da ne moraju sve aktivnosti Srbije u Beogradu i Sofiji, već da postoji drugi gradovi na našim krajevima koji takođe mogu da budu domaćni u ovakvoj skupštini. Želim da se zahvalim potpredsedniku Vlade Republike Bugarske, Hristo Aleksijevu, njegovoj delegaciji koji su danas ovde. Povod za njihov dolazak je bio moj poziv da mi se javno zahvalim za pomoć koju su nam pružili prilikom otklanjanja posledica za železničke nesreće koja se dogodila na pruzi Niš-Nina. To sam rekao odmah posle incidenta javno i ponoviću. Čim smo uputili molbu za pomoć, bugarska strana je reagovala i zahvalan sam na toj pomoći, zahvalan sam na tome što su bugarske železničke radili sa našima onako kao da je pritom njihova zemlja, to je dokaz kako naše dve zemlje mogu se naći. Potpredsednik Aleksijev je rekao da je mene u Srbiji pokođe pomogla Bugarskoj kad je bitan bio Dunav. I to je zaista velika stvar da možemo da znamo, da znamo da možemo da računamo jedne na druge i da smo braća koji su tu uvijek da pomogu jedne drugima kad god je neko. Naš sastanak je bio i povod da razgovaramo o onom budućoj saradnji. I ono što želim da kažem, to je dogovorili smo se da formiramo zajedničku radnu grupu koja će rešavati, odnosno kandidovati zajednički projekt za oblasti transporta. Dogovor je da sednica te radne grupe već bude tokom februara u Sofiji i ja ću tom prilikom na poziv da svog kolega Aleksijeva posjetiti Republiku Bugarsku i da će biti prilika da razgovaramo o tome. Tema te radne grupe biće otvaranje novih železničkih prelaza između Srbije i Bugarske. Razgovarali smo konkretno o potezu biti Negotin, Zaječar i nadam se da ćemo zajednički pred Evropsku komisiju izaći sa zajedničkim projektom da se otvori još jedna železnička veza između naše dve zemlje. Razgovarali smo takođe o intermodalnim terminalima, kako sa srpske, tako i sa bugarske strane, koji su veoma važni zbog povećanog transporta koji se odvija upravo preko naše dve zemlje, realizacije Ruske, Bugarske i Srbije. I u tom smislu zaista je važno da mi reagujemo na ovaj način, jer jednostavno i u budućnosti će više biti transporta preko naših zemalja. Razgovarali smo o potrebi otvaranja malog graničnog prevoza preko Pirota, kako bi se omogućilo građanima preko Pirota, tako da uopšte da sa bugarske strane, da tokom leta ne budu taoci ovog velikog transporta koji se dešava preko zvaničnog prevoza, već onako se mogu da bolje funkcionišu i poseću jednom. Obavestio sam svog kolega Aleksijeva da će rekonstrukcija pruge između Niša i Dimitrovgrada, ja se nadam početi već u maju, radimo sve na tome da počne u maju, jako bilo planirano na početi sredine godine, i da ćemo naravno kada završimo tu rekonstrukciju, za koju imamo u maju, nadam se da ćemo uspjeti da završimo sve što je naravno od kada smo u maju početi rekonstrukciju, da ćemo tada imati prugu koja će se voziti 120 sat, koja će biti potpuno nova i koja će omogućiti naravno da se više saobraća od ovog drugog, što će biti važno za ovo zemlje. Obavestio sam svog kolegu Aleksijeva da mi u trenutku gradimo brzu drugu Subotici, odnosno Mađari radi svoj deo Budimpešte, a da očekujemo da u najboljim nedeljima sa Evropskom unijom potpišemo ugovor o izgradnji brze druge Beograd Niš, koja će u stvari omogućiti da od Niša prema Beogradu, da se Budimpešte se ide ozbiljno u drugu brzinu 200 km. I na kraju to sve govori o tome da je neophodno da više zajednički sarađujemo i da možemo zajednički nastupom kako pred organima Evropske unije, tako i zajednički bilateralnim dogovorima, da razvijamo transport, odnosno transportne koridore među naše tri zemlje na dobro i jedno drugo zajedno. Jesmo zemlje Srbije, jeste zemlje koja je kandidat za članstvo Evropske unije, Bugarska jeste zemlje koja je članica Evropske unije, ali to nas ne sprečava da zajednički sarađujemo bilateralno, da svoje odnose i svoj život uređujemo, a i bilateralnim dogovorima da se dovoljstvo obrani. Tako da ja sad, pošto sam se dogovorio sa svojim kolegom Aleksijevim,